Šta dalje? Rekao si mi do ove nedelje pauzirat. Znate šta, treba da pauziramo ovo, ne više pauzirati, zbog čega već ima i sledeću nedelju imamo turnir u Soko Banji koji je nas vodi na Challenger i one tamo nedelje, čini mi se, su Vinkovci u Hrvatskoj, isto je borba za Challenger, tako da su nam ta dva turnira prioritet. Normalno i ovi turniri su nam bitni svake nedelje, ali mislim da će dobro biti za ekipu da odmarimo od takmičarskog ritma, da počnemo treniramo. Ja ću vjerojatno sa Saletom doći ranije sledeće nedelje do Pirota malo da zajedno treniramo, i to je to. Vatamo zalet, sad pravimo neki kao manji neki mini mikrociklus, odnosno mikropripremnice za ta dva turnira jaka. Ovaj turnir koji smo obezbedili, to je Potije u Francuskoj, 28. i 29. jun, to je jako bitan challenger da odigramo kako treba, tako da eto, to je ukratko. 27. smo na FIBA-inoj listi, pored svih ovih turnira apliciramo za challengere na konto ranga, vidjet ćemo da ćemo dobiti od FIBA neki challenger, da upadnemo bez ovakve borbe, kao što smo sad u Porto Novo. Rekao si mi da narednog vikenda si ovde sa Saletom, bit će prilike da onako detaljno još razgovaramo. Hvala ti lepo, žuriš ti, žurim ja, srećno, pa se vidimo. Ćao. Važi, čekaj, sve najbolje i prijatno i vašim slušacima, gledacima, doviđenja.